Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Snaga uma. Moja današnja gošća je glumica Milena Vasić. A kako se bliže i praznici i bliže se neko vrijeme kad svi više izlazimo, čini nam se i da smo se možda malo i uželjeli života i svega onoga što smo propuštali tokom proteklih godina, pa je i grad pun. Sve se nekako dešava. Poželjela sam da baš sa njom razgovaram o tome do koje mere zaista uživamo u tom prostoru. Kako posmatramo, kako se menjamo tokom godina u svom pristupu, odlasku na muziku, odlasku u neki izlazak sa svojim društvom. I mnogo mi je drago što ću o svemu ovome baš razgovarati sa Milenom, zato što mnogi je znaju kao pre svega vrsnu glumicu, ali mnogi je znaju i kao ženu posebnog glasa koja zaista svojim nastupima ume da napravi neverovatnu atmosferu i da zaista razgali čak i one koji su samo došli da poziraju negde. Tako da se mnogo radujem ovom razgovoru i mislim da će baš dobro doći u ovom jednom periodu godine. Milena, dobro mi došla konačno. Hvala na pozivu, bolje te našla. U kakvom si ti raspoloženju? Ja sam od onih ljudi koji nešto ne vole decembar, zato što ta vrsta histerije koja se u decembru dešava, nikako mi nijasno zašto. Kao da je neki kraj, pa onda sve želimo i da završimo i da privedemo i nekako kao da, da januar neće doći. Tako uvek imam neku atmosferu i onda mi to ne prija. Ne znam, i konkretno i kod izlazaka kad kažeš kao da sad svi svaku noć mora da se izlazi, da se slavi, da se dočekuje taj novi početak, što je vjerojatno negde možda i normalno, ali meni ta vrsta tenzije, nisam ikad bila onih ljudi koji izlaze subotom. Uh-huh. Znači uvijek mi je bio najbolji provod u sredu, na primjer. Jeste, da. Ili utorak, potpuno, ili kad ne znam koji je dan. Znači, nekako nisam ordinarni tip za izlaske i za slavlje. Pa to je i ta mogućnost ovih poslova koji nisu na taj način ukoričeni, da ti sada znaš da jeste, radiš od 9 pa moraš da ustaneš u 7. Pa mi je onda, petak, da. Dan za izlazak. Da, jedva čekaš, pošto sutra ćeš kao moći da se naspadaš. Koliko si ti razmišljala o ovoj temi? Jer to se kaže kao izlasci, čak se ja to videla recimo na TikToku kada sam kačila neke citate baš u vezi sa tim koliko mi mladi prestajemo da izlazimo u proseku na ovim prostorima. Kao izlasi su nešto što je rezervisano s jedne strane za mlade ljude, a s druge strane i meni se čini da s godinama što si samosvesniji, opušteniji i po pitanju novca i po pitanju svega u stvari više uživaš ili ne. Kako se kod tebe to menjalo? Znaš kako, to je kod mene vrlo specifično, ali ja sam baš mlada stupila u porodične vode. I sad kada vraćam film u nekom tom svom periodu života, i sad ove moje tačke gledešte, toliko to bilo sve bilo prerano da, na primjer, moju decu sad u toj situaciji zaista ne bi volela da vidim. Znači, ja sam sa 22 godine već se udala i već sam imala stomak. Znači, dok su moji drugari izlazili i spremao se neki ludački noćni život, ja sam postala mama. E, onda se meni dogodila jedna vrlo aktivna zrelost. Znači, sad je to ono šta je pozitivno u toj ranoj trudnoći i ranom zasnivanju porodice, što sam ja vrlo brzo dobila veliku decu i vrlo brzo sam se vratila, da kažem, na neku scenu izlazaka i sada mogu da kažem da to meni prija. I onda sad uskočim sebi u usta da kažem sve bi uradila ponovo isto. Da. Jer nije isto izaći naravno sa 16 i 17, nije isto izaći sa 20 i nekom i nije izaći u 40-im godinama. Da. Šale se moja deca sa mnom kao ti nisi imala mladost, pa sad imaš drugu mladost. Mislim da je čovek mlad onoliko koliko sebi dozvoli da bude mlad i koliko ima potrebu za tim. I zaista pripadam onim ljudima koji ne veruju godine, koji ne znaju da broje godine, nikada ne bi znala da ti kažem koliko ti imaš godina. Nikada. Zaista ne bi mogla da pogodim, jer to je meni nešto potpuno irelevantno i nemerljivo i nesrazmjerno sa nekim mojim osjećajem bića. Patrijarh Pavle je stalno govorio da ono što nas razlikuje, ako smo mi satkani po slici Božijoj, ono što nas razlikuje od drugih živih bića jeste duša.
duša, a onda posle i razum koji nadograđuju savršavanje i razvijanje te iste duše. Zašto pravim ovako opširan uvod? Zapravo hoću da kažem, žao mi je kada ljudi rano prestanu da izlaze, kada ljudi se učaure u kuće, u fotelje, u televizijske ekrane, daljinske, i kad sebi oduzmu tu mogućnost da budu mladi i dalje, da hrane svoju dušu prijateljstvom, lepim večerama, izlascima, druženjem, plesom. Da, prestanemo da se igramo strašno mladi. I meni se to dogodilo, Branko Rosić kad je gostovao ovde, imao je tu opasku kako je ta rečenica vada si se ti naživo ili vada si se ti ne izlazio, otprilike koju počneš da slušaš već kada napuniš 30 godina da, na ovim prostorima, strašno pogubna za život. Ja sam to okačila na TikTok, koji je pretežno, da kažem, mladalačka društvena mreža, i dobila sam strašno mnogo komentara od ljudi koji su verovatno u 20. godinama. Da. Nešto. Kao, pa šta ja sad ima da izlazim da baljezgam kad treba da radim, ili ne znam, skrasila sam se, imam muža, dečka ili imam devojku. I onda kad, to je već onako jedan zavidan broj komentara ljudi koji izlaske poistovećuju ili sa opijanjem ili sa traženjem partnera. Kao da ne postoji ta neka treća opcija. Kako se to dogodi? Kad smo se pripremili, kad smo pričali šta ćemo pričati i koja je tema, ja sam ti rekla da sam sad fascinirana člankom jednog psihijatra koji je slučajno moj brat Srđa Zlopaša, i priča o tome da li narod može imati kolektivni karakter, da li narod može imati kolektivnu dijagnozu. I vrlo su karakteristične naše podnevlje za izlaske. Ti kad uđeš u splav diskoteku, ne znam, ili neki klub, uvek ćeš videti starije muškarce i mlade žene i mlade dame. Kad bi se pojavila sada neka vršnjakinja od tih isto frajera starijih, svi bi u nju gledali, jel tako? Kao, što će ova ovde? Da, došla po dete. To je taj moment, da. A niko ne postavlja pitanja šta će on u tom klubu. Znači, ne govorim o feminističkoj priči, ne, nije to, nego to je jedna predrasuda. To je jedna predrasuda, i onda mi imamo situaciju da imamo mnogo klubova gde je ta razlika u godinama, i gde je normalno da postoji stari muškarac i mlada dama, mlada žena, mlada devojka, da kažem. Onda imamo klubove gde izlaze uglavnom samo kao klinci, i to je meni u redu. Ali bilo gde u inostranstvu da se maknete, bilo gde, znači do prvih suseda i komšija, vi imate klubove i restorane koji se posle pretvaraju u klubove, znači imate sektor gde se prvo večera i gde se piju, ne kažem skupa, nego kvalitetna vina, da, kvalitetna pića, i onda se iz tog restorana posle ide u klub. I tu imate svih uzrasta klijentelu. Hoću da kažem da mislim da smo mi ovde malo karakteristični i da su žene posustale prevashodno u tim noćnim izlascima, i sad su to dve teme. Da li partneri ih ne zovu, pa prave svoje mušku, je li tako? Mušku ekipu noćnu za izlazak, a one posustanu ili nisu dovoljno jake da se one udruže. To je sad pitanje šta se dešava. Moje iskustvo jeste da se žena ponovo rađa u ovom periodu i da se budi, i za to je dokaz Velvet, definitivno, jer tu su uglavnom samo žene. Jeste, da, to je inače restoran u kom ti sviraš i pevaš. Jeste, to je restoran koji drže moje dve drugarice. Da, hvala te. Da, to je nastalo iz jedne potpuno oko porodične prijateljske priče, jer oni znaju, ja volim da zabavljam svoje prijatelje kod kuće, sviram klavir, mi to pevamo do sitnih sati. I to je odatle preraslo. Ona su mene pitala kao, pa ajde, ono tvoja, kažem, pa čekaj, to je za mene, za kuću, nije sad, prosto nisam mislila da ću to ni moći ni znati da radi. Međutim, volim kada dođem, pošto sam ja sama, klavir i ljudi, žene ispred mene, i onda volim da procenim profil, atmosferu, energiju, onda po tome biram i koje ću pesme, kako da im priđem, kako da ih opustim, kako da ih razoružam od selfiranja i slikanja, kako da spuste telefone i da budu tu sa mnom tog trenutka i same sa sobom, a ne da su na nekom drugom mestu.
sve su to zahtevi da bi veče bilo lepo i uspešno. Ali hoću da kažem, mi smo napravili jednu tu neku našu žensko neko mesto gde se one osjećaju sigurno i ušuškano, kao da su rasterećene od muških i pogleda i muških komentara, nekog su tu same za sebe. Sredile su se za sebe, sredile su se za svoje prijateljice. Ne mislim da je to mesto da su one došle same da bi nekoga ulovile, ne. Da. Nego su bukvalno posvećene samim sebi i nekoj ženskoj energiji. A zašto misliš da je to toliko teško? Sad dok si govorila, ja vraćam film. Imala sam baš tu emociju na tvom nastupu, definitivno. To se recimo isto dešava i na koncertima, gde ljudi dođu zaista da uživaju u nekoj muzici. E sad, naravno, neki izvođači imaju pretežno žensku publiku, neki imaju mešovitu, retku koje imaju pretežno mušku. Samo sada vidiš koncert gde su svi muškarci i malo žena, to je retko. Meni se to makar nije nikad desilo ovde, da vidim. Ovako kada po klubovima ideš, atmosfera je potpuno drugačija. Kao da je zaista muvanje jedini cilj. I kao da ti samim svojim pojavljivanjem znaš se zašto si došla. Otprilike ako odeš u klub, kao da sam otišla na Tinder ili na nešto, i sad uopšte nije taj moment tog provoda opuštenog tako zastupljen. I postoji neka čudna energija koja mislim da se verovatno i intenzivirala poslednjih par godina. Jer sam sa prijateljicom nedavno pokušala da odem tako neki novi klub koji se otvorio. Ajde sad, okej, što su svi mlađi od nas, nema veze. Ali ona je bukvalno išla ovako, izvinjavam se ako sam bubicu zagrčila, potpuno prestravljena tim pogledima i tim, ja naravno kratkovidan i ne registrujem šta se oko mene dešava. Ali to je taj, kao ti sad uđeš, neka muzika se dešava i to ljudi igraju, ali ti vidiš da i to igranje nešto što se dešava kao sporedno dok se snimaju jedni drugi, to je sve cool, mislim, super je da se ljudi muvaju, ali ne treba ni samo da se muvaju, kao super je da se zezaju. Da, ima divna ta anegdota. Samatora, sad da pričam. Ne, naš profesor na fakultetu dramskih predavao je, bože, kako se, akrobatika se zvao taj predmet. Da. Milovan Gađanski, čuveni profesor fakulteta dramskih umetnosti. Dobro. I on je nama pričao zašto to ljudi izlaze uveče. Da. Jer to je ostalo, kaže, još iz pra istorije, iz tog pećinskog doba, kad je muškarac išao u lov. Tek kad padne mrak. I onda je potpuno normalno taj strahoviti kontakt sa tim mrakom, razumeš, ljudske prirode, ti noću ideš u lov. Znaš šta, ja bih volela da je to tako, da je cilj spajanje, muvanje, i ajde da kažemo posle toga i ljubav. Ali mene brine sledeća stvar, što stoje žene s jedne strane, muškarci su, niko ni sa kim ne priča. Jako je slaba komunikacija. Drugarice kad izađu, one su same, i ako im neko, ne daj Bože, priđe, to je odmah, joma, nema pustika, joma, nema da mi pričaš, nema da me gledaš, joma, ostavim. Pa kako da se ljudi upoznaju ako ne iskomuniciraju? Mislim da je to također negde u svetu drugačije. Jeste. Puno je normalno da ti stojiš na žurci sam ili ti neko priđe, ne muva te taj odmah, neće taj da te pojede. Hoće s tobom da razmeni neku rečenicu, neku energiju, pa ide dalje ako se, što se kaže, ne ukačite. Ali mi smo toliko zatvoreni, mi smo isprepadana smo nacija, ne znam da li zbog toga što nam se svašta nešto ružno dešava u zadnje vreme, a da ne govorimo o nekom kolektivnom, nesvesnom šta sve nosimo u našim venama. Ali ja to imam utisak kad se izađe, da su ljudi vrlo zauštveni, su otvoreni. Jeste, da. Imaš taj moment, tu potragu ljudi u trenutku kada uđu, tipa budu super raspoložene, drugarice u kolima dolaze u klub. I odnosi ti neka maska. To, i sad pojaviš se na vratima kluba i sad super si se zezala malo prije, jednom si... I odnosi maska, usta se napuće, telefon se hvata, čaša, to... Čekaj. Kao da sam se naljutila. Kao da su da. Da, ja sam zezala Srđana Šapera, skoro smo u nekom restoranu sedeli slučajno i išla je muzika Zašto su danas devojke ljute. Au, da. Pesma nastala kojih 80. godina. Ali sada nikada nisu bile ljute kao sada.
Dobro, i muškarci se mršte, imaš i to. I muškarci se mršte. Svi su ljuti. To. Kao kad izađu da im nije cilj da se, što kaš, provedu, nego ne znam šta. Da, muškarci, kada su u tom raspoloženju, oni imaju neki preteći. Oni su kao, ako ja, žene su kao, to je taj, da. Taj moment, kao da smo svi na nekom jako tenzičnom sastanku. Jeste, koji ne znam kako nedodirljivost, neka da. Daljina, ja sam malo, što bi rekao, House of Cards, peta sezona. Moja lika, žena, tako da daleka, malo tragična, znaš, kao nešto misteriozno. Nema tog, ja sam se uvek najbolje provodila kad se nisam spremala za provod. Znači ja sad moj ćerki gledam koliko se sprema za provod, rekao, iha, rekao, tog tvog noćnog života nema ništa. Znači uvek sam se s mojom najboljom drugaricom provodila tako što letio o Japankama kad se uđe u diskoteku, to nam je najslađe bilo. Znači s plaže direktno, ok, pristojno se ti obučeš, nisi sad u nekom ovaj, nisi nepristojan, ali hoću da kažem, ne mora se za izlazak imati štikla, ne mora se za izlazak, u ravnom se isto čovek jako dobro provede i najbolje đuska. Pa da. To su također sve neke barijere i neki, ovaj, neke, kako da kažem, neki lanci koji nam ne dozvoljavaju da se dobro provedemo. Kakva mi je kosa, kako sam obučena, da li mi je šminka, da li mi nije šminka, znači ne mora se... Da sam kupila tu haljinu koju sam htela i sad ako nisam, propašće mi veća. Da, zaista, neću da zvuči, majke mi ne laže, znači milion puta sam izašla u grad, ne našminkana, nesređena, onako bapnem negde i to su mi bili najbolji provodi. Mislim, ali nekako vratno i biraš ta mesta, nekako se u životu posle to dogodi da svi ljudi koji ti, niko ti u život nije došao slučajno, niko. Tako za, i kad kažemo o toj komunikaciji u klubu, kad ti neko priđe u restoranu, niko te neće pojesti, niko nije slučajno došao u tvoj život. Ima neki cilj što je ta osoba tu tebi prišla, razlog. Ona će te uputiti ili na nekog drugog, ili na neku drugu priču, ili na neku temu, ili na neku knjigu, ili neki film. Sve je neki, ovaj, neko klupko koje se odmotava za tvoj napredak. Yes. Mislim da treba, da nemamo poverenje u sebe, a onda nemamo poverenje u druge ljude, ne znam. Jeste, a i verovatno, mislim, sad opet zavisi od mesta do mesta, jer jedno je kada ti ideš neko mesto kao što je Velvet, ili koje je na taj način kamerno i odiše jednom lepom, opuštenom i bezbednom atmosferom, a potpuno je drugi moment ako ti, ne znam, sad imaš 19 godina ili 20 i već imaš osjećaj kao da ideš kroz život, kao kroz taj zverinjak o kojem smo pričale. I sada ti ulaziš u neki prostor gde su ti već na vratima ljudi koji izgledaju kao kriminalci. Da, a to je u da. 90% klubova. Jeste. Kada, mislim, ja više ne izlazim na splavove odavno jer mi je ta atmosfera postala previše kriminalna za moj ukus. Jedno vreme nije bilo to do te mere, ali ti opet ako izlaziš recimo u Beogradu, prosto na takva mesta, na te splave ti tačno se zna, ne znam, znači to muškarci moraju da znaju to u kom klubu će ih obezbeđenje prebiti malo, u kom će ih možda prebiti mnogo, u kom će možda vrag odneti šalu. To muškarci, recimo mladi momci, to svi već među sobom znaju, to su kao neke javne tajne među njima, ako izlaze na takve mesta. I to vjerojatno i diktira tu neku atmosferu koja kao i super nam je, i opasno je, i ne znam. Da, dobro, zašto ja sam rasla 90 i bilo je strašno kad sam ja izgledala. To, ja sam bila dete. Znači, to ne može se poredi ni sa čim, čini mi se. Ali... Jer imaš nešto iz tog perioda što pamtiš onako kao my personal bizarre? Ma ne znam, ne znam da li je vredno pomena. bilo je strašno jednom, nisam ušte bila toliko mlada. Neki restoran bio tu u starom gradu. Sava Mala gde je bila i ja sam izašla svojim drugaricama na večeru i bio je klavir. I u nekom trenutku ja sam mislila mogu da zasviram sa svojim drugaricama. I ovaj gazda rekao naravno. I veče je krenulo u ovom pravcu koje je sad Velvet, na primjer. Međutim, nismo mi uopšte obraćali pažnju ko je tu. Mi smo se okupile posle dužeg vremena i mogu smo bile srećne, bile zajedno, još 7-8 nas je bilo. I videli smo da sa leve strane bila neka velika proslava i s desne strane bila neka velika proslava. Ali kako ništa sad mi smo, nismo, imali smo, toliko smo se, kažemo, želele jedne drugih i želeli smo da vreme provedemo zajedno, da nismo imali te receptore, jer ja obično imam receptore, znači to je, kažem isto sa mojoj ćerki, ti kad uđeš u neki klub ti apsolutno vidiš kakva je situacija. Yes. I da li tu treba da ostaneš, treba da se zahvališ, ovaj, da kažeš doviđenje, prijatno. Nema posle, šta se nešto dogodilo. To se vidi. Da. Vidi se gde će se nešto loše dogoditi. Uglavnom, kad se večer završila, prišao je konobar i rekao, prosite, gospoda sa leve strane insistiraju da plate ceo račun.
I sad, ja ovako nisam ne stigla ni da se opasuljem, ova druga ne dolazi u obzir, mislim, mi smo se našle, mi plaćamo naše račune, što da. Dok smo se mi tu iskomunicirale, dolazi sad, da kaže, izvinite gospode, sa desne strane, trebno, i ja kažem, ono, nek se dogovoreš. Posle godinama, godinama sam saznala da su i s jedne i s druge strane bili ne kriminalci, nego, ono, dno dna, da kažem. Komandanti paravojnih jedinica, znači, na raspustu otprilike. Da, tako da, nije lako iz tog jednog zamaskiranog, ušuškanog sveta iz kojeg ti dođeš ili tako, ne znam, ili znala, sa drugaricama, sa društvom, sa dečkom, kao mlad čovek, bez mnogo iskustva, nije lako iskomunicirati i prepoznati gde se nalaziš, naravno. Pogotovo danas gde nekako i imidž cura ujednačen i sa estradom, jel tako, da, mislim? Da. Možete zavarati neka žena, misliš kog je sumljivog murala, a kako izgleda, ona uopšte nije to, nego se samo fura na taj fazon. Ili u pubertetu i ni ne zna kako se fura. A da ne govorimo o nekome ko je maloletan, niti današnji mladići ne mogu da prepoznaju kad je neko maletan. Da. Ali opet, mislim, neke stvari i neke naznake, to jeste jedan od simptoma puberteta, da deca vilene, muškarci na svoj način, žene na svoj način, sad u skladu sa preferencijama, da. I opet ti kad si odrasla osoba moraš tome da se prilagođavaš, ne možda očekuješ od deca jeste, da se prilagode tome. Jeste, da. Ali je to recimo jako zanimljivo. I sad ti kad si, kad si se zaista skroz do kraja opustila, jer to se baš kod tebe vidi, mi se i viđemo u kraju, ovako i u restoranu, zaista ti kad god da si, bilo da si tako na ručku preko dana sa svojim prijateljima ili uveče u gradu, zaista se osjeća ta neka povezanost. Ja sam sada ovde na ovom mestu koje mi je lepo, s ovim ljudima koji su mi dragi, jedem neku hranu ili pijem neko piće koje mi prija i meni je super. Dakle, ja ne poziram, ja nisam sada u ulozi Milene Vasić, glumice, nego ja uživam i stvarno zračiš tom emocijom. Kako si došla do toga? Ah, godine, mudrost. Pa to jeste, to jeste zaista, zrelost. Ja zaista mislim da sa godinama čovek dobija jednu vrstu poverenja u sebe, a onda poverenje u situaciju, u druge ljude i onda si opušten, je li tako? Uh-huh. Bio je neki tweet kako neka žena rekla kako će za 44. rođendan sebi da pokloni da prestane da puši. A ja sam rekla, ja za 44. sebi poklanjam da počne da pušim. Ja nikada nisam koristila cigarete. Nikada nisam, nikad me nisu privlačile, meni je to bilo nezdravo, imala sam neki svoj ono healthy life. Ali taj trenutak sada kada ja uveče zapalim cigaretu koja mi uopšte ne stoji, i meni se svi me zezaju, svi mi se smeju. Ne mogu oni da dođu do te vrste zadovoljstva koju ja imam od te jedne jedine cigare. Hoću da kažem. Ima nešto u tome kad se mlad čovek štedi i kada se ne ispuca odmah. U svakom smislu. Mislim da je to strašno važno za žene. Mislim da to jedna genetika je jedno, okay, ali taj mladalački izgled, energija, ljubav prema životu, poverenje u ljude, ima nešto kada se ti ipak štediš i kada si obazriva, kada biraš i prijatelje u startu, kada se prosto ta mladost nekako ne istroši, nego je ostaviš da malo još... Kad ti se ne smuči. Znaš, kao kako da proživiš svoju mladost bez nestašluka i nereda. Da, ali ima neka ručna koju čovek mora sebi daje tokom cijelog života, pogotovo mislim u tim godinama. I mislim da je to za žene strašno važno. Naravno da je tu bitna porodica, naravno su biti roditelji, kako te kroz to vode, kako te upućuju... mislim da ženu treba zaštititi u tom nekom periodu od svih povreda koje mogu da se dogode, a to one su tada najranjivije. Govorimo o tom nekom kasnom adolescentskom periodu. To, da, od 18. do 28. Da, mislim da je to nešto važno za neko posle, za neki tvoj lični rast koji, mislim, mi stalno rastemo.
Da, to su najnapornije godine, u stvari. To stvarno jesu, meni su to bile najnapornije godine. Paralelno ti se dešava sve, i emocionalno sazrevanje, i otkrivaš sada sve moguće ono vrste partnerskih odnosa, dok ti shvatiš da je odnos sa psihopatom, a ne prava ljubav. S druge strane, drugarice ti se menjaju, prijateljstva. S treće strane, hoću li se ostvariti u poslu ili neću, da li sam dobro odabrala, nisam. Pa finansijska neizvestnost, znači sve se u isto vreme dešava. Pa odvajanje od roditelja, bukvalno na svim poljima. Stvarno kao ne bi prolazila kroz to ponovo. Meni je sad tu ta uda i tato, meni je to malo zaštitilo od svega. Ja sam imala neki svoj mikrokosmos i ja sam vrlo dobro znala da ću se ja vratiti i poslu i karijeri. Uopšte nisam imala tu, meni je bilo važno da završim fakultet, da diplomira, da se zaposlila. Mislim, tako je nekako išlo, otkud znam. Da. Vrlo mlada, ja sam od svoje 20. godine, 22. godine član Jugoslovensko-dramskog, 20. Tako da me taj period jeste malo prištedeo, onako ušuškao i dozvolio da onda posle negde iskočim, izrastem i odatle ide sad to moje prihvatanje života da živim u trenutku kada stvarno jesam. I mislim da idem čak malo i dalje. Mislim da je da su sve neke naše priče i zapisane i već, već se dešavaju. A da smo mi sad samo svedoci tog te akcije. I onda ja volim ovako malo nekada, ne samo da sam prisutna u trenutku, nego kao da malo nekad i se ono nasvije kažem, a da, vidiš kako je to se sad dešava, a ja sam to poželela pre godinu dana ili dvije godine, to se znači desilo, ja ga sad samo realizujem. Da. To se dešava i meni često. Rekla si i to da ti kada nastupaš i kada sviraš, da tačno prosto koristiš taj svoj i senzibilitet, da odvojiš gošće od tog selfiranja. I sad, koliko je kod mnogih ljudi, ne znam, stepen toga koliko su se dobro proveli zavisi od toga koliko su dobre fotke napravili ili dobar story ili to taj materijal i da li se to računa uopšte ako nije bilo tog nekog konkretnog kao proizvoda da, na mrežama. Da. Pa dobro, i to jeste jedna vrsta zavisti i jeste jedna pojava sa kojom se susrećemo i svako je kroz to prošao. Ja se divim ljudima koji nemaju društvene mreže. Zaista im se divim, ali govorimo stvarno koji nemaju, neko imaju lažan profil pa onda voerišu i gledaju tuđa, kao ja nekačim, to me ne zanima. Pravim s vremena na vreme te pauze od Instagrama i nije lako, jer sam primetila da mi prsti već mehanički idu na mesto gde mi je bio Instagram, čak i kad ga sklonim pa imam kao te faze kada ne gledam. Mislim da je to veliki izazov, mislim da Instagram... Kad se on pojavio, niko nije mogao, ja mislim, da sluti kakav će izazov i kakav će problem i napraviti u životu. Moje slike su na Instagramu i ono što se meni dešava na Instagramu zaista odraz jedne energije tog časa, tog trenutka i nikada se nisam bavila kakve su slike, da li su isfilterisane, da li nisu filtrane, kako sam je ispala. To me uopšte nikada nije zanimalo. Ali moram da priznam, sam imala jednu fazu kada putujem negde. I onda to, ako ja to se ne slikam, onda to kao da nisam bila tamo. Kada će mi pobegne. I to je zaista, to znaju moji prijatelji, kao ja dođem, sad slika, mislim, okej, to je nevjerojatna neka faza bila koju sam, hvala Bogu, naravno preskočila. I onda sam počela da svoj Instagram i vodim i kačim i posle kao retroaktivno. Onda neko me kaže moja Anđelika Simić, kaže, Maco, ti si ovladala teleportacijom. Kao, kako? I ona juče bila na Kopaoniku, a sad je ne znam gde, u Milanu. Ja kažem, ne, to više nije, Instagram nije život. Znači, ja stvarno dosta putujem i volim da putujem i nije mi teško da, ono, ujutru sam negde, a uveče sam već na drugom mestu, ako mi to vreme dozvoljava, ali slike koje se kače na Instagramu nisu realnost. To je moj portal. To su moje novine koje ja sama uređujem, jel tako, da, za mene. I tako ih pravim kad bi nešto dođe i zakačim kad bi nešto dođe. Ali nikako da je Instagram deo trenutnog života, ali mislim da se tad gubi mnogo toga.
A ti tu imaš jako zanimljiv uvid, zato što kao glumica inače primećuješ ljudsko ponašanje, a opet s druge strane si i tu u ulozi nekoga ko nastupa i donosi tu muziku i dobro raspoloženje. Dakle, nisi na sceni u ulozi, nego pevaš i sviraš kao ti. Tako da me sad zanima, koliko ti često primećuješ, je li to neka vrsta anksioznosti sada, ne znam, grupa žena, mi smo došle i treba da se napravimo slika i od tog trenutka kad smo sele do te dobre slike i tog ostavljanja telefona, jer to postoji neki proces koji je tipa zajednički za... Da, apsolutno. Znači, ajka, u Velvet ima ta dva stola koja su baš ispred klavira i onda ljudi, uglavnom žene, traže da budu tu i to je sad kao ko prvi... Milen i njegova Milena. I onda kad ja imam dame koje tu sede i koje su došle zaista da uživaju, to je, da sam beskrenosno zahvalna njima, ali imam trenutaka kada sede žene i samo se slikaju i ja prozovem onda, ja kažem, ajde malo sad da pevamo, ajde malo da ostavimo telefone, ajde, ako posle vam bude krivo jer komunalna u gradu radi do 11, samo posle ćete da skačete što je kraj, jel tako? Propustili ste dobar deo, žrtvovali ste ga za slikanje. Ali to je definitivno vrsta usamljenosti. Mislim da je tolika potreba za slikanjem i objavljanjem istog časa to, a onda i filtriranjem sebe u tome i zaista jedna vrsta usamljenosti, kolektivne, onako... Mislim da su, što kaže Vedmo, je tek srca suva kao ledine i zapravo ljudi samo prosječe nežnost na kraju, ali nije to put. Ne znam, ja opet kažem, ako se neko slika da bi nekog prizvao da dođe na to mesto, i to mi je u redu, pa će se onda ljudi spojiti i dogodit će se neka interakcija. Ali mislim da je to zaista, da to nema veze sa drugom osobom, da ljudi vape za ljubavlju i za pažnjom, a da samo su sve više usamljeniji kroz Instagram i samo su nekako, ne znam. A dobro, i to, ti ako se slikaš, ne znam, jako sam sa drugaricom i hoću tebi da pošaljem sliku da dođeš, mi ćemo da se slikamo bilo kako, to će traje 30 sekundi, nećemo 45 minuta da se slikamo. Da. Za večerom ili na nekom nastupu. Sad kako pričaš, bila sam sad skoro na koncertu Tijene Bogićević, koja je božanstvena, naravno, sve nas je duvala, rastavila, sastavila, ponovo rastavila, ponovo sastavila, poslala kuće, ne znamo gde idemo. To recimo i ja radim i počela sam kao da se stopiram. Nađe neka pesma koju volim i sad tu je ta žena koja izvodi tu pesmu i peva je uživo i... fantastično peva. To mi se desilo i na tvom nastupu isto. I sad refleks je da izvadiš mobilni telefon i da snimiš. A ja ako snimam, ja u stvari ne uživam u tom trenutku. Šta ćeš ti posle s tim? Šta ću ja posle s tim snimkom? Mislim, imam je na Spotify-u kao, mislim... Ja se to pitam kad ljudi idu na koncerte. Tolika količina snimaka. Šta posle radiš tim snimcima? Da. Kao pola koncerta držim telefon kao oni piratski, što su oni pirati što su snimani. I gledaš koncert kroz telefon. Znači, mogu si ostaneš i kući, mislim, ne znam, ja da upališ YouTube. Ja to zaista ne razumem. I uopšte je ta količina video snimaka koja zatrpavaju tu memoriju, kad ti to posle gledaš? U redu napriš jedan snimak ili jednu fotografiju za uspomenu sa tog nekog događaja. Pa čak i ako te neka pesma, pardon, asocira na nekog, da pošalješ tog časa ako ti je to... Ali to je slanje energije, to je drugo. Da, to je drugo, ali ovo je baš kao da ti sada svaki put kada nam je lepo, kad se osjećamo lepo negde u gradu, da smo razvili taj mehanizam, ja sad ovo moram da snimim jer kao ne znam šta ću drugo da radim. Maltene, kao da je to postao neki automatski odgovor na trenutak u kom je super. Pa sad ne znam, ako je nova godina, odbrojeva se i sad vadimo telefon da to snimimo. Ne valjda treba da odbrojevamo, da se ne znam, grlimo, da budemo tu. Ja imam pitanje jedno za tebe i za sve nas. Da li smo u stanju da zaboravimo telefon jedan kod kući? Odnosno, kad ga zaboraviš, što se vraćaš po telefon? Ako si krenuo na posao? Doći ćeš na posao, svi znaju da si tu, radiš. Dobro, na poslu baš i ne možeš da radiš bez telefona, ali... Zbog kontakta i svih ostalih stvari, ali na primer, ne znam, gaš do prodavnice. Da. Ja to, mislim, ja ga inače ostavim kad idem do prodavnice. Mnogo ljudi ne, kao ostale. Gde mi je telefon da izađeš do prodavnice? Šta je, koja je ta ova informacija koju ćeš ti preskočiti i nećeš biti u trenutku prikačen?
To je ta, kako se to zove? Da, kako se, da nisi, da nisi... Da nisi online. A, da nisi online. Da, da nisi... Pa to, da nisi... imaš jedan izraz, zaboravila sam. Pa u svakom slučaju da nisi aktivna na svim mrežama u svakom trenutku. Mislim da je to baš onako, ne znam, zanimljiva poruka i da može da bude deo te, sigurna sam, pošto mi smo ta neka tranzitna generacija koja još uvek uči da koristi društvene mreže, iako one postoje 10 godina, ali 10 godina je verovatno nije šta i svi smo mi da. Štenci u odnosu na to kakav će ljudi odnos imati da. Prema internetu tipa za 40. Da. Ali sigurno će postojati ta, to nešto što, kao, što je danas mentalna higijena, to kao internet higijena. Da. I to šta... Pa da, evo, ako pričam znači o drugaricama, zašto ako su se njih 4 dogovorili da se nađu u Velvetu u 8:30, zašto su to noć ponele telefon? Evo, da li bi mogo iko da izađe u grad uveče bez telefona? Ako si već dogovorio, jel tako, i sa tim ljudima si koje želiš da budeš. Ali hoćeš da imaš sliku savršeno sa njih 4 jer vam je bilo lepo i onda hoćeš da imaš uspomenu. Možda to čak i nije, ne znam, ja recimo volim te uspomene, ali to je možda čak i malo onaj moment, ne znam, mi smo rasle na tom seksi gradu, na prijateljima i meni je uvek bila idealna recimo fotografija sa prijateljima kad izađem, kao kad se prijatelji onako poređaju na kauč, na kauču onom njihovom, ili one kada nazdravljaju kosmopolitenom njih 4 kao uvek želiš da imaš tako neki kadar, iako su to kadrovi otprilike koji kao koštaju 2 miliona dolara, da. Verovatno. Da. Ali to ti je kao neki ideal i želiš da imaš tu uspomenu. Te uspomene stvarno jesu dragocene, ali opet po koju cenu, kako? To treba varno naći meru. Pa jeste, ali to je neki tu. Kontrast, odnosno nonsens te serije. Zašto, baš sam skoro pričao o toj seriji, kao je, zapravo je to serija o ženskoj slobodi. I koja, robovi, da. Koja je, zato su se žene ovaj, zakačile toliko, jer je svaka od njih 4 svoja. Da. Apsolutno svoja. Ti danas ne možeš da nađeš 4 drugarice koje su svoje. Znači, mi jedne drugu taškamo po leđima, zataškavamo, guramo, ne, ja moče, samo da si ti dobro, a ona jedne drugu kažu, ne, nisi dobro. Na pr. A hoću da kažem, to je taj nonsens ka, ti je gledaš da bi bio kao u seksi gradu, a imaš potrebu da izgledaš kao i seksi grada, ali zapravo ne sprovodimo osnovnu misao da. Te serije. Jeste, i ta, a to je ženska sloboda. I taj moment, mislim da i kod prijatelja, i kod seksi grada, i kod sličnih tih serija, taj moment postojanja grupe. Da ti u nekim zrelim godinama, kad si već izašla iz srednje škole, imaš svoju ekipu. To je baš lepo i toga sve malo ima. Jer to kao ti i ja jedan na jedan, drugarica jedna kao i prijatelji jedan na jedan su jedno, ali ti imaš grupu ljudi koja je bukvalno kao neko tvoje malo pleme. Da, a to je da, to je baš redko, da, da. Mora da se ulaže mnogo i da se radi i da se čuvaju prijatelji. Da, da, da. Da, nije lako. Te ekipe se vrlo brzo razbiju i ono, čim krenu partnerski odnosi porodica, malo je tih ljudi koji zaista kao ekipa izlaze, a to je isto baš divno. Isto kao što je retko da ljudi u braku to izađu da plešu, da čak i ljudi koji se vole, mislim. Da, to je baš retko. Da, ali znaš šta, opet... također mislim da su žene tu malo kako da kažem, mi smo jako pod uticajem naših partnera i oni imaju svoje rituale koje im niko ne može ukinuti, tako da li su to fudbalske utakmice, da su to neka okupljanja, jedan dan, mislim to uvek, svjedoci smo toga. A kod žene je to vrlo problematično održati taj kontinuitet. Nismo dosledne. Mislim, da ono, Šekspir je rekao kao da nedoslednost ime ti je žena, ali žene nisu dovoljno jake u tim svojim, da istaju u toj svoj potrebi ili slobodi. Vraćam se na ove žene koje ne izlaze u 40, posle 40-ih ili 50, prosječna žena u Srbiji, u 40-oj nećeš vidjeti u klubu, je li tako? Pa da. Šta ona je kući, gledala je seriju, gde će ona, šta će sad? Nemoj. E, tako da mislim da to još poranije počinje sa tim zataškavanjem sobstvenih potreba i te sobstvene duše i hranjem, šta je tvoja suština? Naravno da to radimo, uglavnom žene radimo zbog partnera.
Tako da taj ženski reunion je jako teško održati i biti dosledan njemu upravo zbog partnera. Jer ćemo pre reći ne drugarici nego partneru. Da, i postoji ta neka stigma da ti ćeš sve... To je sigurno tako, sve, da, niko da, ne može ubrati. Mi se bucam u glavu da imamo neku slobodu, ne, to da, ne. Da ti ćeš sve uraditi zbog nekog drugog. Znači ti ćeš to što kažeš, ono, raditi 10-15 sati, rukovoditi firmom, ne znam, ovo ono, onda doći kući, dubiti na glavi, za decu, zvamo tamo. Kada se desi neka svadba, ti ćeš se tu veseliti, ali da bi ispoštovala te neke druge ljude. Kad ovako treba bukvalno da za svoj groš, to će ti uvijek biti poslednje na, da, jer to jeste deo tog nekog vaspitanja. Jeste, sve to s početka priče, ta jedna kolektivna karakteristika nacije, odnosno opet se vraćam na žene i prerano smo se odusale. E, mislim da je to ključ da se situacija popravi. Jeste, da. I možda stvarno ta neka poruka, jer ja kada gledam tebe, kada gledam neke svoje prijateljice koje ne da nisu odustale, nego su tek u stvari počele, tek su se oslobodile, zapravo svo to divno, slobodno vrijeme, uživanje u predstavama, izložbama, svirkama, lepoj muzici i mnogo kvalitetnije u ovim godinama nego u 20-im, ako ti stvarno izlaziš da bi uživala, naravno, a ne da. Iz toga, neko ti se sviđa, pa sad ako je on došao, bit će super, ako nije došao, propalo ti veče, ne daj Bože, ako je došao i sviđa mu se neka druga devojka, to onda katastrofa. Mislim, to su sve te neke stvari koje ti sa 18 godina promene. Da, mislim, to potpuno. Su ti primarne tada stvari. Da, to su tada primarne stvari i potpuno je normalno da ti posle sa godinama, ako nastaviš da izlaziš, bude primarno to kako peva ova žena i to je to. Znači da ti to ulepša i dan i nedelju i sve. Da, zato ja volim taj velvet i volim te dame koje se tu okupe i i nekako ne predaju se. Da, i mnogo ti hvala. Sada i kako privodimo ovu kafu kraju, neću da ti pitam šta ćeš raditi za novu godinu, to je meni užasno pitanje i ne volim to pitanje. A bit ćeš u velvet. I generalno ne volim to pitanje, ali to me recimo zanima sada kako, ajde, privodimo ovu kafu kraju, ako bi mogla da pošalješ neku tu, ajde, prednovogodišnju poruku za ovaj period kad se ispremamo za tu žurku, da isto ima dosta stresa oko shoppinga, oko poklona, oko toga što ću obučen, ću da rezervišem frizera, neću da rezervišem frizera, sve te neke stvari, kako ćeš ti da pristupaš i kako bi volila da žene koje ti voliš pristupe tom periodu? Da, ja volim kad ostanem u Beogradu za novu godinu, volim Beograd za 31. zato što se slavlje tog što ispraćamo godinu kakva je bila i kada dočekujemo novu, počne se dešava već u podne. I onda obilazimo kafiće, mesta, ekipe, ko je gde, nazdraviš, pozdraviš se, vidiš se, kao da kažem, ispratiš se u staroj godini. I meni se ta energija tog nekog Beograda tada baš dopada. Tako da mi sam konkretno doček te nove godine, vjerojatno sam već u tom trenutku kući umorna. Od špartanja po gradu. A šta bi bila neka poruka? Pa, pripadam definitivno onoj grupi ljudi koje voli promene i koje se raduje promenama. Jer mislim da promene uvek donose nešto dobro. Ništa što je staro, što je već u kolotečini, što je uzelo maha u bilo kom smislu, pa čak bilo najbolje, već kad toliko je u nekim nekoj kolotečini, nije dobro. Znači, ja se radujem novoj godini. Šta god ona bude donela i nekako bi to možda bila čestitka da se žene što više oslobađaju, da se bude, da razgovaraju sa sobom, da osluškuju sebe, da ako su sebi rekle da, a partneru ili deci rekle ne, to ne znači da su one njih zanemarile, nego samo imamo neki redosled stvari koji se dešava. Sebi da smo dobre, bit ćemo dobre i drugima. Ne znam, da verujem u sebe, da imamo poverenja i da se izlazi. Nema, mora da se izlazi, mora da se ide u grad, mora da se ide na večere, mora da se ide na koncerte, izložbe. To je nekako, moramo da hranimo našu
dušu, šta god to bilo. Jeste, to protočna energija života. Da. Mnogo ti hvala, hvala na ovom te. Razgovoru. Nadam se da ti je bilo prijetno. Jeste, baš mi odlične kafa. Baš mi je drago i nadam se da, se vidimo ponovo, a sigurno na nekom od tvojih nastupa i predstava. A hvala i vama na vremenoj pažnji. Danas smo razgovarali ovde sa glumicom Milenom Vasić. Nadam se da ste možda malo porazmislili o tome da li se zaista provodite onoliko dobro koliko biste mogli i da ćete se uskoro jako dobro provesti, da ste možda dobili ideju za neki dobar izlazak, a mi smo tu i sledećeg ponedeljka na Nova RS. Prijetno!